In 2022, the next kings of Europe will battle for the throne. Spreman sam na još jednu žrtvu. Vredi se boriti. Živim za to. Moja familija živi za to. To je moj život. Uvijek na pobjedu. Dobroveče svima. Ratko Nikolić, direktor reprezentacije Srbije. Dobroveče i dobrodošli u ovaj noćni rukometni show, tako da kažem. Ali nije baš neki show. Dan, odnosno večer pre početka evropskog šampionata reprezentacije Srbije. Ratko startuje protiv Ukrajine. Orlovi su pa među najpogođenijima u korona situacijama od svih reprezentacija i nismo subjektivni kada to konstatujemo. Puno problema od tamo negde od sredine priprema pa do dana današnjeg. Ali ono što će biti moje prvo pitanje je zapravo i konstatacija da, kao što vidimo i mi sa strane, da se momci i dalje i te kako drže zajedno. Ona slika kada njih četvorica ispraćaju autobus je zaista ono srceparajuća i govori da igrači, da momci nisu klonuli duhom, iako nažalost mnogi od njih neće moći da zaigraju od početka šampionata. Kako je atmosfera dan pred prvu utakmicu? Pre svega dobroveče. Pa šta mogu iskreno da kažem? Situacija je polovično dobra i loša. Iskreno da kažem, malo se popravila dolaskom Bogdana Radivojevića, Cupare, Sretenovića i Pečmalbeka. Međutim, ostali su nam u Srbiji Abutović, Milosavljev, braća Ilić, fizioterapeut Vlada Radulović i pomoćni trener reprezentacije Žikica Milosavljević. Iskreno da kažem, stvarno kako smo krenuli ovo okupljanje sa puno optimizma i želje za, mislim, da napravimo jedan dobar rezultat na ovom evropskom prvenstvu. Međutim, sticajem okolnosti, da kaže, viša sila koja nas je zadesila, ušla je ta korona u naše redove početkom nove godine i napravila totalni haos. Planovi su se promenili i sigurno da ulazimo na sasvim, mislim, na sasvim drugi način na ovo evropsko prvenstvo. To on je rekao danas ili juče, mislim da je prvi cilj da svi zdravi završe ovo takmičenje. Pa iskreno najbitnije zdravlje svakog igrača, svakog pojedinca, svakog reprezentanta, jer definitivno posle svega što smo uradili na ovim pripremama, to jest ništa nismo ni uradili, jer nismo od početka, mislim, jesmo odradili jedan trening kompletan, ovo je sve do danas i juče je bila bukvalno neka improvizacija, jer nismo ni imali sve igrače na okupu. Evo, juče, to jest jutros je pozitivan Đorđe Đekić, tako da smo izgubili još jednog igrača. I mislim, bukvalno od 2. januara pa do dan danas je sve neka improvizacija, pokušaj, što i kaže sam Toni Girona, menjali smo taktiku iz dana u dan, zavisi kako se probudimo, ko je kad pozitivan, jer definitivno svako testiranje smo imali po jednu pozitivnu igrača. Koliko je to poremetilo atmosferu kod momaka? Pa što se tiče atmosfere, atmosfera definitivno nije poremećena. Jeste da su malo momci nervozni, kao i svi mi pored njih, jer sve ovo što se dešava i oko nas i unutar reprezentacije, mislim da definitivno ne može da ne ostavi trag. Ali međutim, momci su pravi, izdržavaju sve stoički i stvarno su pokazali da su pre svega pravi ljudi, a zatim i veliki borci, i sigurno da i ono što će pokazati sutra na terenu i ono što pokazaju svaki trening, da su pravi profesionalci i da će sigurno dati svoj maksimum sutra na utakmici. Kako je protekao današnji dan? Je se pravio neki novi plan igre s obzirom da... Pa, dan je prošao... Kako smo otvorili dan, iskreno mislio sam da će biti katastrofa, jer počevši od samog testiranja, jutarnjeg maltretiranja po hotelu do večernje, do popodnevnog treninga, gde smo odradili jedan kvalitetan trening, da kažemo jedan malo normalniji početak tog evropskog prvenstva. I sigurno da su momci pokazali tu želju, međutim, vidjet ćemo kolike su mogućnosti njihove, jer definitivno njih
50% momaka nije odradilo cele pripreme, dosta je njih pauziralo 5, 6 do 7 dana, tako da vidjet ćemo kako će to sve sutra izgledati. Ne možemo da kažemo sad neku jasnu sliku u kakvom su stanju, jer definitivno smo došli na Evropsko prvenstvo bez jedne odigrane prijateljske utakmice. Prvi protivnik Ukrajina, i oni su onako nepoznanica, i oni imaju dosta povređenih, zaraženih igrača, u svakom slučaju daleko su od najčeg sastava i oni, i kao takvi su verovatno onako teško, teško ih je prokljuviti. Kako je priprema, šta ti lično očekuješ od utakmice? Ja lično očekujem pobedu, ali ovaj sigurno neće biti ni malo lako. Pogotovo što svi znamo kako smo mi problemu bili i u kakvom smo trenutno problemu, međutim, verujem ove momke i siguran sam da će dati svoj maksimum i verujem da ćemo uspeti da prebrodimo sve ovo što smo prošli i da ostvarimo taj pozitivan rezultat, to što svi očekujemo pobedu protiv reprezentacije Ukrajine. Opet da ponovim da neće biti ni malo lako, radi se o jednoj kvalitetnoj reprezentaciji, dosta nepoznanica, međutim, selektor Toni Girona je to sve iskreno analizirao i prezentovao momcima i siguran sam da oni više znaju nego što sam ja upućen, jer sam ja više malo sa strane, a momci su upućeni i od mene, tako da Toni nije prepustio ni jednog trenutka, međutim i on je sam imao dosta problema praveći postavke, analize, jer definitivno ima jednu postavku pa posle jednog testiranja to se menja i svaki dan i svako testiranje se menjalo i definitivno ni njemu bilo lako da napravi neku taktiku, jer i ono što je on zamislio nije uspeo da prezentuje i da ostvari. Morao čak i da rukovodi treninzima iz druge prostorije na mikrofon. Znači, neverovatne stvari. Pa morali smo da improvizujemo, jer on je tražio da bude prisutan na treningu, pa smo tražili improvizaciju, tako da uz pomoć i ljudi saveza koji su nam uspeli da obezbede te zvučnike i mikrofon, on je vodio trening. Stižu nam onako prilično zabrinjavajuće vesti o organizaciji turnira i svega tu. Prvo Francuzi, onda ni Toni nije izdržao jutros, a da ne kaže šta misli, jel to stvarno tako? Kako to izgleda tamo? Pa iskreno da kažem, što se tiče ovoga jutrošnjeg dela što je bilo testiranje ovog svega što se izdešavalo jutros, bilo je stvarno haotično, jer u jednoj prostoriji se radi test, a bile su pozvane sve reprezentacije, to jest ove tri reprezentacije koje su u ovom hotelu, i Ukrajina, i Hrvatska, i Srbija. Francuzi su dobili neko vreme posle nas, tako da je stvarno, pa onda je nestalo testova i kako se zove, onda u hotelu su ljudi koji su bez maski, ovo je, mislim, komercijalni hotel gde ima ljudi koji ne nose maske, tako da malo nam je to sve čudno i mislim da što se tiče organizacije, mislim da je bukvalno to malo svima to čudno bilo. Da, Mađari se čude što se ljudi žale. Pa ne znam što se čude. Mislim, realno, i oni kažu, ljudi iz Saveza ili koji je bio ovde su obilazili hotelje vrhunski. Znači, tu nemamo nikakav prigovor. Međutim, mi se nalazimo u takvoj situaciji da je COVID kakav je, on se prenosi kako se ovaj omikron, što smo i mi zakačili, da budu ljudi koji ne nose maske, da budu sa reprezentativcima, a ljudi su se odrekli mnogo toga i pripreme prošli pod strogim režimom i dođemo u situaciju da smo svi zajedno, bukvalno je doći, ono, virus je na izvolite. Tako da je samo to i ono, Toni što je izjavio, ono što mi stvarno stojimo iza toga, jer što se tiče smešta i uslova, stvarno su uslovi fantastični, međutim što se tiče drugih stvari zdravstvenih, mislim da je to malo zatajilo. Da, imate još jedan test sutra, tako? Imali smo danas, je upravo mi nešto pričaju, ništa, nešto su mi pričali, pa sad smo zbog toga se malo, znaš kako, non stop imamo neke promene, informacije i definitivno i sata u sat ovde se menja i siguran, mislim, ne možeš biti siguran, ali evo vidimo, Poljaci imaju 5 danas zaraženi i mislim da će ovo biti
ja sam zabrinut za celu ovu organizaciju, sve šta će se dešavati, nije uopšte naivna stvar. Da li ti misliš lično, kao čovek rukometa, pitam te, a ne kao direktora reprezentacije, da ovo prvenstvo treba da se odigra? Ja pričam svoje mišljenje. Ja mislim, moje mišljenje lično da je trebalo da se odloži, ne da se otkaže, nego da se pomeri možda za neko bolje vreme, jer mislim da nije definitivna situacija za bilo kakvo igranje, jer se izlaže izlažu se svi igrači. Mislim, sad znamo kakvom vremenu živimo, vidimo da je svuda totalni haos i definitivno ako pustite u dvoranu 8000 ljudi, mislim, to je ogroman rizik za svakog igrača. To je moje mišljenje, ne znači da sam u pravu, ali ja mislim da je trebalo ili pomeriti ili otkazati za neki bolji termin, jer je ovo definitivno jako rizično za sve. Bogu hvala, imao si dugu i beričetnu karijeru, verovatno nikad ništa slično tokom igračkih dana nisi doživio. Ne, ovo stvarno, i ja kao sad, ajde, ne na terenu, nego van terena, je ovo je kaotično stanje, jer definitivno dosta nas i doktor naš na zadnjem testiranju boriš, ali ne znaš protiv čega se boriš. Definitivno nemaš tu moć da možeš da zaustaviš bilo šta, kad se osjećaš nemoćnim, da bilo šta pomogneš bilo kome. I je ovo nisam doživeo uopšte u karijeri i definitivno je nešto novo što se mene tiče i daj Bože što pre da se završi. Ratko, hvala ti puno što si izdvojio vreme u ove sitne sate. Cijeloj reprezentaciji Srbije pre svega želim da iz svega ovoga izađu zdrave glave i zdravog tela, a rezultat će doći ako ne sada nekom drugom prilikom. Hvala i puno sreće sutra. Pa hvala vam puno, hvala i vam puno i budite uz nas, mi ćemo dati sve što je u našoj mogućnosti i sigurno da će momci pružiti ono što najbolje mogu i verujem da će da naprave ono što svi očekamo od njih. Hvala još jednom i srećno. Hvala, prijetno. In 2022, the next kings of Europe will battle for the throne.